dobro, dosta, ej! Previše je! Da bog da stao čarapom u vodu, ja ti to neću jest. Alo, ne trubi, nije ti ovo parada. Gle, ide aviončić. Kriva pista, kreton! Zašto sam ja na pokretnoj traci? Pomozite, molim vas. Gdje sam ostavio onog trulog miša, to mi je bilo za večeru. Kaj? Hop! Ej, ne gledaj mi u šupak! Ideš, ja sam zmaj! Ajmo parkour. Parkour! Dan, noć. Dan, noć. Spodom od lakava struje će nam crknit! Mirko, ja brijem da je vrijeme za hranu, mislim, baš je brzo prošlo, ko bi rekao, bok. Šta lupaš, majmune, budiš mi tvoju ženu? Trudna je. Vidio sam te s bivšim! Mija, ne ostavljaj me, molim te! Kravo, glupo, otvaraj prozor, prihladit ću se! Kad nećeš ti, onda moram ja. Ajde, mamu ti škripavu prozirnu. Hej, bok. Mala, znaš kakvi su tvoji baloni? Ovaki, veliki, ja bih... Puc. Stari, ovak ćemo mi izgledat kad krepamo. Ke smo tak ružni, bok te. Like!